E, čuli smo Gorke suze, pesmu o kojoj smo, pa, otprilike prošle godine, Nenade, pričali u našem jutarnjem programu, ali tako? Pa i prošle godine i pretprošle. A i pretprošle, da. Dobro. Talentovani momci iz Inđije, sa mnom u studiju Nena Dimitrov. Dobro jutro, dobrodošao. Zdravo, Jasmina, pozdrav. Kako si? Jesi se naspavao? Želiš mi se da si ne naspavam, pa eto, moram da te pitam. Ne naspavam od jutra, ali dobro je. Ali dobro, vikend je za nama, pretpostavljam da ste radili? Pa jesmo dosta, da, redovne probe, redovne svirke sad isto pod ugovorom, tako da... Gde svirate? Gde možemo da čujemo? Pa trenutno, sada su u paketu neki nastupi u Beogradu, pretežno akustične varijante, to mi je onako plan. A bit će i generalno svirke i u okolini, ali pretežno sad Beograd da se odradi i ostalo ćemo videti. Dobro, pre nego što krenem da te ispitujem vezano za novu pesmu i za novi spot, možda da čujemo nešto? Može. Nešto od onoga što svirate po gradu. Evo, recimo, može. Ajde, da čujemo što je po gradu, vole da slušaju. Pa sad, sve zavisi kako koji lokal, evo, recimo ovako, jedna pesma od mog benda, omiljenog, rekao bih. Može? Može, može. Bravo, svaka čast. Mogu da pričam? Mogu. Recimo da. Recimo da. Da. Voditeljka dobila dozvolu da priča. Hvala ti. Može, nema. Šalim se, naravno. Nema problema. E sad, ja deo sebe vidim u tebi. Naziv je Nove pesme, pesme za koje ste uradili spot. Da. Tekst, to pretpostavljam da radiš sam, jer eto već se i znamo i... Za ovu pesmu sam dosta materijala ja sam uradio. Znači, uradio sam tekst, uradio sam gitare, uradio sam bas, tako da poprilično dosta materijala sam sam uradio. E sad, kažem, već dugo se znamo i znam da negde i za ostale pesme da radiš sam i za pesmu Gorke suze. Kako nalaziš inspiraciju? Šta je to ono što te povede da sedneš i napišeš pesmu? Pa inspiracija je uglavnom svuda oko nas. Znači, mene recimo neke lične misli navode da ja do duše više volim malo te neke inspirativnije tekstove. Znači, nisam pretežno za tu neku ljubavnu varijantu koja je standardna danas, ali u principu imam nešto svoje sad, recimo kako u kojoj pesmi iskažem, znači ili u ovoj ili u onoj. Jer imam i dosta autorskih pesama koje nisu studijski obrađene, tako da isto tako čekaju da ugledaju. Čekaju svoj dan, jel' tako? Da. E sad, dobro, jel' pišeš pesme za nekog drugog, jel' prodaješ? Imam tekstove, imam instrumental, tako da radit ćemo, čak u planu smo imali recimo da radimo za strano tržište, isto tako. Javili su se neki izvođači, što je recimo za mene veliki korak. Jako dobro, tako da. Tako da, samim tim kad se neko opradi koji je već na sceni dugi niz godina, to je velika privilegija. Time ti je sve rečeno, ali tako ne moramo mi da te hvalimo, samo tako da nastaviš. E sad, kad možemo da očekujemo da vidimo novi spot, ići kad će biti premijera? Hoćeš nam dostaviti, hoćeš? Hoću, naravno, kako ne, pa da.
ovaj, razmišljali smo kada se edituje sve, kada se uradi, dosta, uh-huh. dobro da je materijala određen, ovaj, još treba neke scene da se, da se, da se oforme i kada se to uradi, uradit ćemo pre-wave, uh-huh. da se vidi, pa tek onda postavka ide naravno. Ja verujem da će za nekih 15-20 dana sigurno. Odlično. Tako, onda čekamo premijeru, naziv pesme je obećavajući. Da. Pesma po pesma, planirate li neki album uskoro možda ili tako nešto? Pa ja bih rekao, mi već imamo, aj to sad više nije ni mini album, to je već ceo album, s obzirom da imamo 7 autorskih pesama. I imamo u planu da radimo još neke 4, možda, sigurno, možda i više. Da. Ovaj, tako da ćemo najverovatnije potpisati ugovor za izdavačku kuću. Nećemo reći koju. Nećemo još. Dobro, Nenade, hvala ti što si bio moj gost. Naravno, mnogo uspeha ti želim u daljem radu. Da prodaš te pesme, eto, koje si ostavio sa strane, da to prodaš. Pa šta znam za ovaj posao? Naravno da treba i mnogo novca i mnogo strpljenja i snage i opet mnogo kreativnosti. Ali vidim ja da to vama dobro ide. Da mi čujemo još jednu pesmu. Može. There are things that I need to say, so hear me, please don't take this wrong away. Sjajno. Nenade, hvala ti još jednom. Vidimo se uskoro, naravno čekamo premijeru. Naravno, hoćemo, hvala.